Najsrdačnije zahvaljujem na priznanju kojim me je Srpska akademija nauka i umetnosti danas počastvovala. Ne mogu, međutim, da se ne upitam šta ovakva priznanja znače u vremenu u kome se knjige sve manje čitaju, kada se štampaju u sve manjim tiražima i kada književni život onakav kakav je nekada bio i kakav pamtimo, više ne postoji. Knjigu potiskuju nove tehnologije, što je dobilo takve razmere da su futurolozi došli do zaključka da će knjiga potpuno iščeznuti. Maršal McLuhan naše vreme vidi kao poslednji čin i kraj civilizacije knjige. Ovakvi zaključci nisu ostali bez odgovora. Prateći razvoj novih tehnologija, o sudbini knjige su razgovarali Umberto Eco i Jean-Claude Carrière. Naslov knjige u kojoj je taj razgovor objavljen može se čitati kao poruka. Ne nadajte se da ćete se rešiti knjiga. Na osnovu kojih argumenata Eco i Carrière formulišu ovu poruku? Na pitanje da li će knjiga nestati već zbog pojave interneta, Umberto Eco odgovara. Knjiga je poput kašike, čekića, točka ili makaza. Knjiga je pokazala koliko vredi i ne vidim kako bismo za istu svrhu mogli napraviti nešto bolje od nje.